I pozdrav ljudi, evo nas u novom videu i danas, kao što možete vidjeti po naslovu videa, danas je opet došao red na kvizove i danas radimo glavne gradove država. Ovaj video se sastoji iz dva dela. Prvi deo je taj gdje ćemo pokazati glavne gradove tako što ćemo osvajati slova dok ne dobijemo taj neki glavni grad, a u drugom delu ćemo glavne gradove pogađati tako što ćemo imati tri ponuđena odgovora i mi ćemo morati da izaberemo jedan. Ljudi, obavezno pre nego što krenemo na ovaj video, obavezno bacite like, subscribe i kliknite na to zvonce, a mi možemo preći sa ovim brutalnim videom. Ok, ljudi, možemo krenuti sa svim ovim. Dakle, imamo prvo, dakle imamo R, P, I, A, Z. Ja mislim da je ovo mnogo prosto. U pitanju je glavni grad Francuski, dakle sad sigurno svi znate, a to je Pariz. Dakle, ajmo da vidimo da li smo pogodili, mislim sigurno smo pogodili, jesmo Pariz. Idemo dalje, da vidimo ko je sljedeći. Druga država sada danas po redu. Imamo slova I, A, R, K, O. E sad, ako, kori, a, ako, rokaj, i, orka, rako, Kairo. Znaš kada bi se sjetio Kairo, vrat? Mislim, sigurno bi se sjetio posle nekog vremena, ali ne bi, dakle, jedva sam sa, mislim, nisam uopšte ni pogodio. Ok, imamo T, N, E, I, 2, A. Ne, ne, ta, ne, a, ta, ne, te, a, na, te, a, na. Na, te, a, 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 Atena, Atena, da nije Atina, vada. Ne znam, ok, sigurno se vi pogodili i čudite se kako nisam, ok, imamo za sada U, A, I, K, B, L, U, A, K, B, L, Lak, Lakub, Ba, Ba, Kul, Baku, Kabul, za malo, za malo, za malo da sam pogodio. Ok, dakle, kako je bilo ono za Pariz, ja sam mislio ovo će biti prelako, ali sad vidim da nije. Imamo E, J, V, I, K, Kijev je, Kijev, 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 znam, Kijev. Dakle, Kijev, ovo je glavni grad Ukrajina, mislim. Kijev, ili da? Kijev, znam da jeste Kijev, a mislim da je Kijev glavni grad Ukrajina, ne znam. Da, ljudi, kako je bilo ono za prvom ono za Pariz, mislio sam da će to biti prelako, ali sad vidim da neće. Ljudi, imamo M, R, A, D, D, I, da nije Madri, jeste, jeste, glavni grad Španije, to je Madrid, dakle, neću sad da mi stekne vreme, Madrid, dakle, ovima sam znao nego sam želeo prvo da poverim, jeste Madrid, glavni grad Španije, možemo lagano dalje. Idemo dalje, sedma za sada država, mislim da ih ima 10 u ovom prvom delu, imamo E, B, N, I, R, L, Ebnir, Ribe, Berlin, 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 da, dakle, čim sam krenuo sa B, odmah sam znao da je Berlin, Berlin, da, jeste Berlin, mislim da imamo, ovo je sad, ovo je osma država, mislim da imamo još tri ili dve države, nisam sad siguran, imamo L, N, U, I, B, D, da, da, ne, nemamo da, ja sam mislio da je Dublin, pa, ali nemamo A, Dunlip, ne znam, ne, Ujbn, Dublin, Dublin, pa da nije Dublin, a? Nije vada Dublin, ne znam, ali ok, vidjet ćemo. Imamo dalje, Gab, Gabdad, Dabagag, Dabagag, a ne vada G, Da, Dabadad, Dabadad, ja mislim da je Dabadad, Bagdadad, Bagdadad, ok, bio sam blizu. I mislim da je ovo posljednja za ovaj prvi deo. Koji glavni grad tražimo? Ahanv. Ahanv. Ima tri ja, što je veliki problem. Vanaha. Hanava. Havana. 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 Ok, ljudi, prva država što se tiče drugog dela videa, imamo, dakle, koji je glavni grad Slovačka, ovdje je zastava Slovačka, da li je Varšava, Bratislava ili Bukureš? Bukureš znam da nije, Bratislava, ja bih rekao da je Bratislava.
Da, Bratislava, Varšava je, da, Varšava je Poljske, jeste, da, Bratislava je Slovačke, pošto je ovo sada bila, čekajte, samo sad mora da se pomerim. Dakle, koji je glavni grad Belorusije, Minsk, Talin, ja mislim da je Minsk, zato što znam da je tako nešto kao drugačije, jeste Minsk, okej. Okay. Treća država, kaže koji je glavni grad Ukrajine, da li je to Prag, Varšava ili Kijev, ja bi, to je Kijev sigurno, a imali smo u prvom delu ovo, tako da ovo mi je olakšanje, jese, znao sam da je Kijev. Idemo sada na četvrtu, koja je glavni grad Estonije, ovo je zastava Estonije ako niste znali, ako želite opet zastave da snimam, snimaću. Dakle, Tallinn, Tbilisi i Tripoli, ja bih rekao da je Tallinn. Tallinn jeste, ili bomo se između ovo Tbilisi, nadam se da sam dobro pročitao, ali nije što je dobro. Koja je glavni grad Mađarske, Varšava, Budimpešta, Bukure, Budimpešta, rekao bi da je Budimpešta, rekao bi da je Budimpešta, jeste Budimpešta. Dakle, tačno odglumio se između Budimpešta i Bukurešta, nisam znao koja je, ali dobro je. Koja je glavni grad Nigerije? Akra, Abuja, Addis Abeba. Ja bih rekao da je Addis Abeba. Rekao bih Addis Abeba, ne, Abuja. Pa Addis Abeba, čekaj. Abuja, okej. Oni su znao tako da, a iako su ovo afričke zemlje, sad je ovo, ja mislim, azijska. Koji je glavni grad Pakistana? Kabul, Džakarta i Islamabad. Islamabad ili Kabul? Reći ću Kabul. Kabul. Islamabad. Tačno sam rekao, ili Kabul, ili Kabul, ili Islamabad, ali ipak je bilo Islamabad. Koji je grad Libije? Libija, Damask, Tripoli ili Kairo? Rekao bi da je Kairo, da ljudi sada smo na, rekao bi da je Kairo, sada smo na osmoj trenutno državi od 10 i imat ćemo još 10. Tako da, ovo je sada pretposlednja, koja je glavni grad Maroka, Kazablanka, Tripoli, Rabat. Ja bih rekao da je Rabat, Kazablanka mislim nije, Tripoli mislim isto da nije, jeste Rabat. Deseta država, koja je glavni grad Uzbekistana, Taškent, Minsk ili Nikozija? Taškent, ja mislim da je Taškent, zato što je Minsk bio od Belorusije, da jeste Taškent, zato što je Minsk bio od Belorusije. Idemo dalje, koji je glavni grad Kanade, da li je to Vancouver, Ottawa ili Toronto? Ottawa, Toronto znam da nije, Ottawa, rekao bi da je Ottawa, jeste Ottawa, Ottawa da. Možemo da idemo dalje na sljedeću državu. Koji je glavni grad Kine, Šangaj, Hong Kong ili Peking? Rekao bi da je Peking. E sad, ako ovo pomašim, stvarno, ovo bi bila stvarno sramota. Rekao bi da je Peking. Dobro, jeste Peking, pogodio sam. Dakle, da sam pomašio, stvarno bi bila sramota. Treća, koji je glavni grad Turske? Ankara, Istanbul, Antalya. Ja mislim da je mnogo posto. Dakle, Istanbul je, dok mi ne istekne vreme, dakle, i ako ste bili u Turskoj, ako niste bili u Turskoj, znate da je to Ankara, dakle, ono, znate. Dalje, koja je glavni grad Japana i ovo isto znate, Tokio, pod C Tokio, ovo sam odmah rekao, zato nisam želeo da vam ostavim vreme, zato što sam znao da ovo svi znaju, dakle, Tokio. Idemo dalje na sljedeću državu. Sljedeća država jeste, koji je glavni grad Izraela, Tel Aviv, Jerusalim jeste pod B. Jeste ljudi, ako se pitate zašto ono bilo 10, a sad je 1, 2, 3, zato što su to dva različita videa česti. Dalje, koji je glavni grad Afganistana, da li je Teheran, Bagdad ili Kabul? Kabul jeste. Htio sam da kažem Bagdad, svi ste to čuli, ali dobro je što to nisam rekao. Idemo dalje, imamo još tri države. Dalje, koji je glavni grad Vijetnama? Da Nang, Bombaj ili Hanoj? Da Nang. Rekao bi da je Da Nang. Hanoj, nikad ne bih rekao. Iskreno, nikad ne bih rekao da je Hanoj. To iskreno. Koji je glavni grad Nigera? Niamey, Zinder ili Difa? Ja bih rekao da je Zinder, ajmo molim te reci mi da je sad Zinder, Niamey, kako pre nije Zinder, dobro, ali dobro, ja onako, ovo su sve afričke zemlje, tako da
Da se ogradim. Koja je glavni grad Perua? Kuso, Trujillo ili Lima? Kuso, Kusko. Izvinjavam se, Kusko. I ako imamo još jednu državu, Kusko, rekao bi da je Kusko. Lima. Ljudi, sad sreću državu, pošto će ovo biti posljednje za ovaj video, moram sada da pogodim. Da vidimo. Ko je glavni grad Laosa? Luang Prabang, Vietnije i Taksi. Rekao bi da je pod B. Neću da izgovaram zato što ću sigurno da pogrešim, ali rekao bi da je pod B zato što je mnogo komplikovan. Da, jeste pod B. I to je to što se tiče ovog videa. Nadam se da ste uživali i to je to. Mi se vidimo u nekom sledećem, a do tada veliki pozdrav i ćao. Aj, ćao.